kocka do kocke, kockica, kroz prostor i kroz vreme. I uvek nova pitanja, i uvek nove teme. I tako dan za danom, pred kockastim ekranom. Ta-da-da-tira, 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 ta-da-da-tira. Kocka do kocke, kockica. Doktore, dopustite malo. Dozvolite da poslušam vašeg pacijenta. Diši? Diši. Polako, ali duboko. Nemoj da dišiš. Nisi trčao. Ajde, diši. Tako. Ne diši. Ne diši. Diši. Vi ne galamite tamo okolo, ne čujem rad srca. Ne diši. Nastavite, doktore, da čujem zvuk pacijenta, molim te. Pokašliš. Diši. Diši. Diši, čoveče. Odnosno, ženo, diši. Ne diši. Ne diši. Nakašlji se malo. Ono, ajde. Au, dobre. Diši. Ne diši. Diši. Ajde, kašlji. Ne kašlji. Diši. Zamolio bih sada pacijente da dišu veoma tiho i da ne kašlju, a doktori dobro neka oslušnu šta se čuje tamo unutra. Oslušnite. Psst. Šta se čuje? Psst. Ja čujem kucanje. Čujem srce kako huca. Ja čujem kako nešto tamo unutra šušti. Ja čujem kako srce ima duš. Molim te, lepo. Peđa čuje da srce ima dušu. Svašta. Dozvoli mi, molim te, doktore Peđa, u stvari, pacijente Peđo, da oslušnem tvojim levkom tvog doktora Janka. Nisam, mala Janko. Slobodno slušam. Obuci tu košulju da ti ne bude hladno. Čujem. O, Bože. Ja čujem samo srce. Dum, dum, dum. Dušu ne čujem. Dušo. E, javi se, Dušo. Čujem neko smejanje, to nije duša. Duša se još ne čuje. Alo, dušo, javi se! Koga si ti, molim te, čuo da srce ima dušu? Ma on uvek nešto izmišlja i filozofira. Odakle ti ta ideja? Pa, čuje se da je živo. Sve što je živo ima dušu. E, sad si me potpuno zbunio. Sve što je živo ima dušu, kaže Peđa. A šta je po tebi ta duša? Kad si dobar, pa imaš dušu. I šta još? Kad ti nekog žao, pa plačeš. I još nešto ima? Kad te neko naljuti, pa te ovde boli. Kad je ovde teško. Zanimljivo. Da li još neko od vas misli ja, da srce ima dušu? Ja. Nije tačno, duševi se nalaze u napuštenim pećinama i u strašnim filmovima. Ja imam dušu. Kad mi neko učini nešto krivo, mene tu pritiska i hoću da puknem. Moja baka kaže da me to boli duša. I mene ne boli duša. Aman, ljudi, šta ste navalili s tom pričom? Imate li vi dušu? Imamo! U redu, svi imamo dušu. Ali se duša ne nalazi kao što ljudi obično misle tu. Ne, ona nije u našem srcu. Srce je samo jedna obična pumpa koja pumpa krv po telu. To ti piše u svim knjigama. Duša se nalazi tamo gde osjećamo tugu, ljutnju, strah, nerviranje. Tamo je duša. Gde vi osjećate da ste tužni? Gde? U glavi. Kako? Meni je drugačije u glavi kad sam tužna. Tako je, Vanja. Osjećaji, čak i oni duševni, kao što su ljubav, radost ili strah, osjećaju se u glavi. Moj tata kaže da strah popusti petlje, znači... Šta znači? Znači strah osjeća u guzi. Pa šta? Ali se prvo osjeća u glavi. Evo, na primjer, neko ti u mraku drekne. Bam!
ti prvo pomisliš jao baba roga, pa onda tek napuniš gaće. Kad si uplašen, crne misli motaju se po glavi. Šta mislite, ko pravi u glavi te ljubavne, vesele i tužne misli? Mozak. Ajde za početak da razmislimo gde se u glavi taj mozak nalazi. Tu čelo. Ja mislim su tu ispod kose. Gde je mozak? Iza očiju. Ja mislim između uši u sredini. A da li neko od vas možda zna kako mozak izgleda? Ha? Ja ne znam. Ne. Ja nemam pojma. Ja sam vidio diagnje. Ja sam vidio mozak od prašata. Naš mozak ne može se vidjeti jer on zatvoren u glavi. Upotrebimo sad naše instrumente za osluškivanje i prisluškivanje. Prislonimo ih uz glavu da čujemo da li se mozak čuje. Hajde, razmišljaj malo. Jel se čuje nešto? Ništa. Čujem kako Dejana šišti kroz nos. Ama ne pitam te za nos. Pitam vas da li dolazi neki zvuk iz tih vaših tvrdih glava, to pitam. Daj meni. Ne čuje se baš ništa. Znači, mozak radi nečujno. A kažite mi, da li je neko od vas možda nekada napipao mozak prstom onako kroz nos ili kroz, ili kroz uvo? E, polako, pa nemoj odmah u nos. Čujete li pitanje glasi? Da li je neko napipao mozak? Ja jesam. Kroz uvo. Ja mogu mozak da opipem jezikom. Aj, probaj. Šta osjećaš? Mozak ovde. Kako onako se osjeća? Pa mekano i pomera se ovako. Ma nemoj. Ajde, zini, pogledaj šta je to unutra. A? Ja, to su krajnici. Da bome. Kao što smo videli, mozak ne možemo ni da napipamo, ni da čujemo, ni da vidimo. On tiho tu ispod naše kose unutra radi. Branko, a šta mozak radi? Radi svašta. Naprimjer, ako hoćeš da namigneš, kako to uradiš? Pa tako, kažem sebi, namignem i ovako. Aha, kažeš sebi i onda komanduješ. Oko, namigni. A odakle dolazi ta komanda? Iz srca ili možda iz peta? U oko. Odakle dolazi? Iz pete ili iz glave? Ha? Iz mozga. Da bome. Iz mozga. Ili, na primjer, kad nešto hoćeš da napipaš. A pipajte jedni drugima ruke ovako. Pipno. Kako znate da se dodirujete? Vidim. Tako, dobro, zatvorite oči, ajde. Zatvori oči. Probaj sad. Kako sad znate da se dodirujete? Osećamo. A, čime? Kako osjećate? U srcu, u turu ili u nosu? Rukama. Ma nije, nego u glavi. Šta ti je Branko čulo dodire u prstima, tu na koži? Ma nemoj. A noću kad spavaš pa te mama pokrije i onako te dodiruje, jel ti to osjećaš? Ne. Znači što spava? Naravno. Mozak spava. Drugari, sve što mi osjećamo, sve, i dodirivanje, i miris, i ukus, i zvuk, i ono što vidimo, sve to osjećamo samo zato što osjećamo u glavi. Kad mozak spava, ne osjećaš i ne vidiš i ne možeš ni da namirišiš ništa. Branko, a gde se osjeća ljubav? U glavi. I ljubavne misli, i radosne, i vesele. Sve misli vrzmaju nam se po glavi. I zato se kaže čovek, za razliku od pileta koji ima pileći mozak i ne može da osjeća ljubav, čovek ima dušu. A? I šta sad kažete? Ima li srce dušu? Ne. Ne. Nego gde je duša? U mozgu. U mozgu. Doktore! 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 Doktore!
Gde su ti mozgovi? Veli god u glavi. Ma nemoj. Gde ti je mozak? To su prazne lobanje, prazne. Pogledaj kako je tamo prazna, pogledaj. Koliko ja znam, ovde na medicinskom fakultetu mozgovi se drže u nekoj vodici, u nekoj tečnosti, a ne na policama. Doktore! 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 Branko, evo ga doktor! Šta pričaš? To je kostur od doktora. U stvari ne, to je kostur za doktore. E, tu budući doktori uče medicinu. Doktore! A, tu ste, doktore, svuda vas tražimo. E, moji drugari nikada nisu videli mozak. Možete li da nam pokažete neki? Kako da radim? Čudno mi čuda. Čini mi se da sam takav mozak isti video u restoranu. To ti se samo čini. Ovo je ljudski mozak. A on je pre svega mnogo veći nego životinski mozak. Recimo, na primjer, mozak majmuna, koji ima istu glavu kao čovjek, je gotovo upola manji nego ljudski. Ma nemoguće, stvarno. Ozbiljno. I ne samo to, mozak majmuna nije ovako naboran kao ljudski mozak. Čovečija hemisfera je daleko izboranija nego majmunska. A da li je ljudski mozak, mislim, ako je veći od majmunskog, da li je i bolji? Da, bolji je. Pre svega, ljudski mozak ima ovaj čeoni deo, ili kako ga mi zovemo čeoni režanj, koji čoveka čini čovekom. Malo pre sam rekao da je njegova hemisfera izboranija. To znači da njegova kora ima veću površinu, što omogućava mozgu da bolje radi. Čeka, doktore, kako mozak radi? Pa ne znamo kako radi, ali znamo šta radi. Recimo ovaj čeoni režanj, koga smo spomenuli malo pre, on služi za to da možemo da smislimo neki sitan staškog ili nam omogućava da hodamo uspravno. Ovaj režanj do njega, zovemo ga temeljni režanj, on nam služi da znamo šta osjećamo, a ovaj deo između da znamo kad treba da se počeškamo. Za razliku od ovog dela potiljačnog, koji nam omogućava da vidimo, a zatim jedan drugi deo, koga zovemo moždano stablo, kao što drvo ima svoje stablo, tako i mozak ima svoje stablo, nam omogućava da nam srce radi i da dišemo. A možemo li nekako da vidimo kako je mozak smešten u ljudskoj glavi? Evo na ovom modelu vidimo kako je mozak smešten u ljudskoj glavi. On ima kao jedan oklop od kostiju lobanje i na samome sebi ima tri različite kese koje ga štite i hrane. Jedna je jako tvrda, druga je nešto malo mekša i treća je najmekša. Tu su raznorazni krvni sudovi koji ga hrane. S druge strane, on ima ove koske koje ga u potpunosti štite od raznoraznih jačih čvrga. Da li to znači da bi se moglo reći da smo mi neki tvrdoglavci? Da, kakvih ljudi ima, slobodno možemo da kažemo da smo tvrdoglavci. E, kaži nam još, doktore, šta je za mozak ovako vrlo važno? Za mozak je vrlo važno da bude dobro zaštićen. Zatim, za mozak je vrlo važno da se dobro hrani. I za mozak je vrlo važno da ima mnogo kiseonika. Što znači da mozak će biti bolji ukoliko idemo u prirodu i imamo zdrava pluća. Ajde sada da vidimo čiji je balon najveći. Podigni ga gore da ga vidim, da ih vidim sve. Ti otpadaš odmah. Ti otpadaš vi sitni. Ti sitni otpadaš, spusti dole, nema da me zbunjuješ. Ti vidim, vidi ovaj džinovski. Ovaj džinovski. Da vidim tebe, ništa. Džinovski, daj da ga vidimo ovamo. I ko, oho, pardon, ti si ne džinovski. A, ova dva, koji je veći? Ovaj.
Ti znači imaš veći kapacitet pluća. Pridrži svoj balon. Pridrži ti svoj. Ja ću to ipak da proverim. Malo da izmerimo te balone. Dobro. Drž ga čvrsto. Da se ne klati mnogo. 82 cm. Da vidimo koliko je to kad se raširi. Od crvenog točka ove lokomotive do mog prsta. Stavit ćemo tu ovo da se zna gde smo. E, daj da izmirimo sa taj crveni. Drž ga čvrsto. 91. Oho, to je 9 cm. 9 cm veće, daj da ga vidimo koliko je to na patosu. 91. Lokomotiva nam tamo više ne treba. Evo ga. Vidite, Milošev balon je za ovoliko veći. Ohoho! Ako uporedimo Milošev kapacitet pluća sa ostalim vašim plućima, vidjet ćemo da su njegova pluća od nekih čak duplo veća. Jeli, molim te, odakle si ti došao kad imaš tolika pluća? Mi smo došli sa Zlatibora, mi smo tamo živeli. Jeste li vidjeli vi šta znači živeti u planini, u prirodi? Pluća ko u zmaja. A mi ovde u gradu, u gradskim moljici imamo pluća ko miševi. Zato pravac u prirodi. Jel si? Verujem, drugari, da ste sada spremni da na sebi iskusite kako je naš predak koji je zajedno sa čovekolikim majmunima živeo na drvetu, kako je počeo da razmišlja i da razvija svoj mozak. Verujem da ste sada spremni za to. Ima jedna proba, jedan test koji se obično daje veselim šimpanzama da ga reše, ali ja sam siguran da ste danas spremni da ga rešite vi. Zašto misliš da smo spremni? Posle vežbanja, naše telo je puno kiseonika, pa naš aparat za razmišljanje može bolje da radi, jer je isto pun kiseonika. Kako se zove organ za razmišljanje i dušu? Pa mozak. Ja mislim mozak. A imate li... Koliko vi imate mozga? Koliko? Jedan! 3 kila! 8!
Vrlo zanimljivo. Spremite se za ispitivanje razuma. Sad ćemo da vidimo koliko imate mozga. Probu, odnosno test, ćemo da izvršimo ovde u majmunskom kavezu. Majmuni taj test rešavaju kao čale. Izvolite, za mnom. Ova. Šimpanzići, upadaj. Pustit ću vas iz kaveza tek kada rešite test. Nagrada za rešavanje problema je puštanje na slobodu, jedenje banana. Da vas vidim, izvolite. Probaj levu, možda ti je duža. Nema koja moja. Au, nije. Pa zar nema neko dužu ruku? Drakce, probaj nogom. Oho, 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 vidi, noga je duža. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, doba ti je. Ma ispuži prste malo, jaj. Ja mogu. Branko, pa kratke su nam i ruke i noge. E, u tome i jeste problem. Zadatak ovog testa je da uz pomoć mozga dođete do rešenja kako da dohvatite banane, a da ne izađete iz kaveza. Razmislite malo, ako su ruke kratke, osvrnite se malo po kavezu. Vidite, ima li tamo nečeg što bi moglo da produži ruku? Glad. I zatvor trajaće dok se ne setite. Kad bi imali pečat, kupicali bi banane. A da zovemo u pomoć. U pomoć! U pomoć! Džabe, džabe! Džabe vičete. Prvo i prvo, ovde nema nikoga da vam pomogne. A drugo i drugo, ja to ne bi dozvolio. Mora sami da se setite kako da rešite problem. Hajde, osvrnite se malo po kavezu, pogledajte ima li tamo nečeg čime mogu da se dohvate banane. Nema ništa, samo ovaj kanap i grana. Grana, banana, to je ideja. Aha. Ideja je dobra. Sada vidimo koliko si spretan. Probaj sa dve ruke. Probaj nekako od ozgo da je pritiskaš pa da vučeš. E, tako. To, to, to. Prebaci preko nje. Tako. Mic, pa mic, to, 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 to. Op. To, Peđa. Ej, Peđa, profesore. Bravo, bravo. Dobro ste se setili. E, daj mi taj štap malo da ga vidim. A, ovo je bila ideja. Dobro, dobro. Zadatak je bio suviše lak, zato što ste vi suviše pametni. Jo, pametni ste, ko pčelice ste pametni. A ja ko pčelice. Pametni ste ko ljudi. Ljudi su najpametniji. Zato moram da vam zadam teži zadatak. Eno, tamo je nova gomila banana. I sad vas stvarno puštam na slobodu kad rešite problem. Eh, sad da vas vidim. Moram ti se meni jedan. Treba nam dugačka motka, ti si je sobi. Da meni jedan. Meni. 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 Da ajde, ajde, pruži se. Istegli tu ruku. Ajde, ajde. To, to, to. Op, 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 op. Ovo su sve kratka drva, ne mogu da dohvate banane. Op, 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 op. Pa da, izbruži tu ruku ti. Ajde. Vidi, ispade ti štap. E, svašta. A šta treba da radite? Ne znam.
Predlažem da nađemo novu dugačku granu. Pa, ovde u kavezu nema takve grane. Vanja, stavi prst. Imam ja dugačku granu. Bravo. Hajde da vidimo kako radi tvoj pronalazak. Op, op. Op, op, cup. Ohoho. Op, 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 cup, cup, curup. Bravo. Super. Drugari, upravo ste razrešili test kojim ste dokazali da ste razumna bića. Ovaj test obično rešavaju pametni majmuni šimpanze, ali vi ste ga rešili i brže i bolje, zato zaslužujete i banane i slobodu. Čuj, prste! Izvolite. Da ja ću odelim banane. Evo ti banana. Blanko. Ti banana. Blanko, ja bi Blanko banane. Evo ti. A meni Blanko. Izvolite. Ni mage, ni Izvolite. Meni,